rođendan u Kodor, takav sam je sreo. Prišao lagano, rekao sve što sam hteo. Čutala je samo ko da pogledom me skidala. I dok sam pričao, nije me prekidala. Vaspitana, lepa, privlačna, šarmantna. Inteligentna, osjećajna, skroz me shvata. Ali je priča dobila skroz novi pravac. Kad mi je rekla, tata mi je policajac. I tako zabavljali smo se par meseci. I to moralo je da se desi. I to popodne smo naleteli na tatu. Odmah na prvu mi je prepoznao facu. Sjetio se kada me je priveo zbog tuče. Rekao, sjeća se ko da je bilo juče. Počeo da urla, šta će ona sa mnom. Odvuko je kući, nije rekla mi ni zdravo. Njen tata pandur mene baš ne voli. Njoj brani da kod mene se preseli. Kaže da sam mangup, da ne zaslužujem. Njegovu ćerku kaže da će da me ubije. Njen tata pandur mene baš ne voli. Njoj brani da kod mene se preseli. Kaže da sam mangup, da ne zaslužujem. Njegovu ćerku kaže da će da me ubije. Urgentno i podhitno, tata se raspito. Našao moj broj, nazvao me i rekao gnjido. Znam ja ko si ti i da petljao si s travom. Kloni mi se ćerke ili platit ćeš mi glavom. Upao sam u frku, draža mi je sloboda. Zvao je sutradan i raskino s njom odma. Danima me zvala, plakala, al jebi ga. Uvek kad me zovne, ja se odma setim pendreka. Volim te draga, al volim i svoja rebra. Tata mi je rekao da te pustim il me nema. Hteo sam tako, ali tako nije išlo. Skontali smo nekako da viđemo se krišom. I tata sazna ko u nekom lošem filmu. Zapreti mi opet da je ostavim na miru. A ja mu kažem, rešio sam da je prosim. Od tad me juri, hoće da mi slomi kosti. Jer njen tata pandur mene baš ne voli. Njoj brani da kod mene se preseli. Kaže da sam mangup, da ne zaslužujem. Njegovu ćerku kaže da će da me ubije. Njen tata pandur mene baš ne voli. Njoj brani da kod mene se preseli. Kaže da sam mangup, da ne zaslužujem. Njegovu ćerku kaže da će da me ubije. Kodor, takav sam je sreo. Prišao lagano, rekao sve što sam hteo. Čutala je samo ko da pogledom me skidala. I dok sam pričao, nije me prekidala. Vaspitana, lepa, privlačna, šarmantna. Inteligentna, osjećajna, skroz me shvata. Ali je priča dobila skroz novi pravac. Kad mi je rekla, tata mi je policajac. I tako zabavljali smo se par meseci. I to moralo je da se desi. I to popodne smo naleteli na tatu. Odmah na prvu mi je prepoznao facu. Sjetio se kada me je priveo zbog tuče. Rekao, sjeća se ko da je bilo juče. Počeo da urla, šta će ona sa mnom. Odvuko je